Yo ne prekubjela sjeta te to poslo. Sni, tu, he, te aj klevet. Kako je on sio pa rekao, ne treba hajri pare dat od hađa. Ona bi po igrankama hodala sa ženama, potrošila pare. Šta misli taj čovjek, ovo nek znao cijeli narod. Da mi je toliko u bruku to uradio on. I onda sam ja bolesna bila, umrla mi čerka. Ja jedva hodam, morala ovako hodam. Kaže on, meni nisi ti bolesna, o žalosti. Nego si bolesna što ti miso nije dao pare od hađa. Ali ovi je frišak, stvarno, idem čaše donijeti. Eto, nismo vas trebali zahmetiti. Daj, bona, više. Nije meni teško, bona, nije meni teško, šta je Unuk je li? Ja, ona unuk je do moje čirke. Tako da ja nećemo mi to kako li to I šta bi prekidao smo mi i tebe za hađ. E onda meni hajro. Kaže, kad je već narod poslu, kaže, Bog je dragi dao, kaže, pare je narod toliko slao. Kaže, gotovo je, ja sam rekao, dosta, 12.000 je narod poslu. E onda, došlo vrijeme, dan po dan, kaže on meni, e hajra, kaže Bona, kod narod treba ići, tada, ali korona, ona kašnje i nametne se. Mm-hmm. I ja se sad uzdala pa ću ići naći. Kaže on mene i on je izgleda pitu. Mi idemo dole zadnji puta snimali ovako dole kod Rame Bjedića. Kaže, haj ti da mi bedala pošaljemo, kaže, da ne ideš ti naći. Ovako će ti on. Deko neka, vidit ćemo mi, reko, evo, jesu ti išao pitat, ide li se naći, ne ide li se. Kad ja dodem našem hođi, Boga mi narod pitao, nije pitao. Šta je sada? Pa možda je njemu, on kaže, ja sam pitao, hajra, ali tebi nisu dali, rekli ima goleme godine. Mm-hmm. Tako on meni kaže, kašnji on mene. Dobro onda mi isto rekao, ne mere. I tako da je on i dalje onda snimu, te su para na njegovom računu. A jel otišao neko za tebe rahač? Jel poslao neko niko, za tebe? Niko namjesto mene nađi nije ošao pare, nisam ja kad dobila pare. Nisam kad oni, da su oni meni dali makar na umru da odi. Ja sam ti na njima rekla ovako. Pa eto onda, hajte rekao, Bune, onda ako ne mogu im naći, haj makar na umru da odim. Znaš, niko meni nije rekao hajde, nego jednoć mi je Miso rekao ovako. Miso, malo sam, ja njemu bide krivo što sam mu joj rekla. Miso, od te pare koje su poslovate,
Zašto nije poslao to na moj račun? Ako su meni poslao te, drugo je ako nisu. Neko tako, ako su mene. Kaže on mene, ništa, kaže Hajro, on je meni bio, rekao, vidit ćemo za te pare. Jednoć mi kaže, hajde da ti dadnem 5000, kaže, odo to, a kaže, ono resto, kaže, pa sebi fasado. Mora, aj reko, aj kaže, i ja opet njemu reko, aj očekat ćemo, možda će se ići naći. Tako, dan, podan, u tome on i umri. Ono, snimalo se i sve. I on ti je, on je, znaš ti čudba, ona odijem ja, aj treći, četvrti dan, koji li dan, možda pit, da ono. Idem ja, došao meni ovdje jedan iz Živinica, jes mi žao onaj čovjek snimetelj iz Živinica. Nema, i danas mi je dani žao, on je nešto, volila sam to čovjeka da mi je došao stvarno, da mu nije šta krivo bilo. Ja sam otišla, e baš ću ovo da se čuje dobro po butom narodu, ovo ja šta ću ovo sad reći. I željela bi ovo da... Da zna cijeli narod. Meni je došao, Miso je umro, rahmetu lipu i duši, jako mi je žao. Došao je jedan iz Vinica, njegov kolega, kaže on, došao sam, Hajro, tebi nažalost. I opremio se, fin čovjek i žena. Kaže, to mam ću ona, ja uzeti, kaže, ono snimanje, Mirsino. Kaže, pa ću ja snimat, kaže, pa eto mogu bi ja preuzeti na sebe. On će ti ovako. I, ali vidit ću ja, kaže, Bona Hajro, ako Boda, kaže, doću poraj tebe, on će te mene ovako. Odeću te svojoj kući da vidiš gdje ja živim, pa ću te onda opet vratiti ovdje. Tako mi je ostao taj čovjek, ti bi rekao iz dženeta da je taj čovjek došao. Postao mi je taj čovjek nekako ko iz dženeta da je. I ja ti odale 5-6 dana prošlo do, nažalost, oprimim se, tamo, nažalost. Došla ja tamo, kad sam došla, dva cuke svizane pred vratima, ne smijem ja. Strah me, ja se vratim nazad, skobim dole jednog mladića našega traktorom. Kućeš ti, Hajro, reko, ja bila pošla gore, ali ne menem, strah me cuke. Kaže, čekao da ja zovem, on na mobitel zove, niko se živ ne javlja. Moda ja rekao, gore ima ona Alagića, Mirsi, ona žena, ona rekao, ona zna uvijek kod njiho. Odo do nje da ne ponovo ja opet dolazila. Ja odim do nje, kaže ona, aj ja što odes tamo, mene nije strao cuke, hajde. Ja ti unijedim, dojde do pred vrata, ona ode kroz cuke, one. Istom ona otvori vrata, ta njegova čirka Mirsi rahmetli. Ah, rekao, ja dolazila, mene bilo strao, pa sam se vratila. I kaže ona, gdje sidi? Sad ću ja, kaže, doći ovako, sjede, oda ona kozama žito odnijeta. Oda ja, kaže, kozama žito, gdje sjede? Tako da ona sjela. Rekao, drago, ja i učini onaj, ode naš, rekao, Mirso, Boga mi je žao, ja je bio plaho bolestan, ja vići, kako on bide, rekao, ode iznenao da je to. Kaže, on je, kaže, bio bolestan, nije se dao, ali silom opet ga odvukoši u bolnicu, ići. Ali moja, kaže, Hajrija, ona će ti čirka njegova, kaže, ja, evo vidi, moje babo mene amanet ostavio, tako će ti me. Kaže, ja, kaže, on mi je dao da ja snimam, ja ću snimat. Rekao je, hoćeš li moći ti sama? Kaže, hoću. Pa neko, ja njoj opričam, taj čovjek da je kod mene bio, da je on rekao, joh, ne dam ja nikom, ja ću sama. Ali, kaže, on je meni, kaže, dao, ostavio amanet, pare imaju za hađ 12.000. Kaže, ali je on meni rekao, ovako, od te pare, ako ti treba nešto naći, da ti ja uplatim. Uplaćivom. Sad što ti sve ovako bilo, ja kažem šta zna Bog. Nek zna cijeli narod. Kaže, ja onaj, znaš šta je rekao, da je bo na umru se moglo otići. Eto, naći da je maka na umru.
Kaže on, ona, eto ti, rekao, a znaš šta još? Te pare moje nisu. Kaže, kako? Kaže, ona nisu ni moje, ona će ti ovako, čirka. One moje nisu. Te pare, one da su moje, ne bile mojim rukama. Samo su pare one koje su mojim rukama. A ne mogu moje bit pare, a ovo su te pare. Evo, ovako sam, on, to ono reknu, hvala Bogu, odgovora za sve, ako krivo šta kaže. Pa eto onda, onaj, ona će ti ovako. Pa eto, ja kažem, to bi bilo fino, eto, nađi se, nije otišlo, makar, reko, na umru. Da se ode, di bilo da te pare stignu. Pa eto, hajde, eto, aj vidit će se, vidit ćemo kašnji, opet kako ti rekneš, nek budni. Evo. I nikom ništa, ja sam tu sjedila, nažalost ošla i ošla. A onaj ti je Brajko, poštivala ga kao čovjeka. Sa mnom se serije te radile i sve. On je sjeo ovako i kako je nije bilo stid snimit pa poslat komentare koje sam ja čitao. Kako je on sio pa rekao, ne treba hajri pare dat od hađa. Ona bi po igrankama hodala sa ženama, potrošila pare. Šta misli taj čovjek, ovo nek znao cijeli narod. Da mi je toliko u bruku to uradio on. I onda sam ja bolesna bila, umrla mi čirka. Ja jedva hodam, morala ovako hodam. Kaže on, meni nisi ti bolesna o žalosti. Nego si bolesna što ti miso nije dao pare od hađa. E to je te bruke. Ne možem ja više, moje srce ne mere više da mene neko snima s njim zajedno. Naravno. Ne mogu. Znači to se tako desilo. To je se tako desilo i ne mogu. Da. A jesi li kad tražili ko da te snimi ponovo, da pitaju i tebe saslušaju, da saznaju tvoju stranu priče? Pa niko. Da je mene došlo pitat ovako. Pa da ja ovako ko što vama tako sve upričam. Haje Mirso, rahmetnu duši, jel tako umro? Idi na dohajri nane. Pa ćemo se sporazumeti. Pa kako je bilo, pa šta je bilo, pa jel ovako, pa jel onako. Mi smo mogli i dalje da se snimo, da ide to kad po redu. A sad me mole, non stop me pitaju da ja opet priključim se njima, jer gledaoci non stop traže mene. Tako je, tražite. Traže me. Puno te traži. Puno me traži. Daj nam hajru, što snima samo Misu, snima naj hajru nanu i hoćemo hajru nanu. A poslao Misu Alagića nekoliko puta pitaju me. Hoću li ja da se ponovo snimam? Ne može moje srce. Ne mere. Moglo bi. Drugi čovjek namjesto Brojke da bude. Mm-hmm. Što se tiče mene, ja bi umjela toliku seriju razvesti. Vjeruj, od kako, znala bi kako se prije udavalo, kako je se ženilo, kako su bili pirovi, kako je su starina bila. Ja bi sve znala, mene kad bi ko pitao, ja bi sve znala, čitam preko toga. Jer ja zaboravila nisam, ja imam toliki mozak u glavi. I ne mogu. Jer sam ja žena, kako bi ti kazala, Božija, ja u Boga vjerujem. Ja sam sam rekla ovako, ima Bog koji vidi, koji zna. Meni je Bog dao na faku, ja imam. Meni je puna kuća svega omašala. Ja sam zadovoljna sa svojim životom i s parama i sa svim. Boga mi nano teško onom ko se ogriješio nekoga. Valja mu se Bogu isporaviti. Eto. A sada Bog zna kako je sve, jel tako? Kako je sve, eto. Nano eto. Moja, ne do Bog tog. Eto ovo. I plaši se i tuđe suze i tuđe guzda. Ja sam se toliko isplakala. Kad sam komentare čitala svakakve, koji su grubo. Nemoj nano obraća pažnju na to, ima naroda dobrog i finog, ima nano naroda, ne doji Bog nikome. E,
Ti ne valjaju ni sebi, a pa kamo li da valjaju nama? Ja sam se isplakala, isplakala na moj njihovo, ovo sve, ovo sve nepravilne one riječi, o to sve što je to tako rečeno, a nije. Naravno. Jer ja ne volim lož. Ja. Jer ja, ja imam oni Kur'an, ja moram ruku finalni ni Kur'an metnuti. Pa se zaklet da to istina nije ono što je oni, one komentare slao po butu svijetu. I ja sam opet rekla ovako, Bajram bio, svima čestitam Bajram. I ono mi ko mi misli dobro, ko ne misli. Ko želi za me čuti, ko želi ja čestitam Bajram, ko je za čest, ko je za Bajram. Ko nije, njemu salame šalje. I ovako je bilo za Bajram. Ko što jesam, svima sam slala. I ja više rekla sam, oni svi gledaoci, hvala njima svima. Koji me zovu, eno punje moj mobitel. S koji me zove, koji me posjećaju i danas dani pa me zovu osvakle. Čovjek me je nazvao iz Holandije. Miso, ne, evo baš ću joj reći. Miso, kaže on, ja sam nano rođen u Sarajevu. Evo, zovem te, ja sam u Holandiji sa ženom. Kaže, ja sam, on je meni tiju prije Bajrama doći. Doću, želio bi s tobom sjest. Ja kad čunim tvoju reč i tvoje govorove, kaže, ja po cijelom Sarajevu tebi para nije mogu naći, nisam ti mogu naći. E, bako on mene učini. Jer, kaže, tvoje riječi kad ti pričaš, ja bi gladan slušao, kaže, tebe. Sve bako on mene. Ali, kaže, hajro, nano, ja znam, vidio sam šta si plela, šta si radila. Pa ona, kaže, ima u mene metraže neke dosta. Kaže, doću ti, doniću, pa ši. Kaže, šiješ na mašinu, mo šijem. Pa ja skoro sebi komplet sašila, bunano, ti. Mašala, i to nano znaš. Bo sašije, bunaj, našivaoć u mašini, enoga smotao nanamo. Kaže, ja ti njemu, hvala tebi, rekao, bolan, ali ti meni dujde. Ja želim da mi dujdeš, rekao. Pa ono što si buna naplela, pa prodao je buna komi. Nemoj džaba nikom dovati, evo ne rako. Kaže, ja ne merem ti para naći. Probavao sam tvoje godine, ali kako ti moreš da ne zaboravloš ništa? Sad on meni bako odgovara. Jer ti, kaže, pričaš, ali ne pometaš se. Mene to interesuje, tvoje tolike godine. Ti ni se pometaš niža, nego sve ono kazivaš bez smetnje ikakve. I taj čovjek, ostao mi je u srcu drag, žela bi da mi dojdi. On je, pa jel, dolađe u Sarajevo, nije, tako je me zvao. I jako je se lijepo ono ponašao sa mnom, fino. Želio bi te vidjeti, volio bi doći s tobom, sjest kafu, popit. Buru, kad god moraš ti doći. Eto, Nano, radi takvih ljudi nek smo došli da te snimimo. E. Jer oni su mnogo zabrinuti za tebe. Dobri ljudi. I dobri ljudi. Dobri ljudi. Eto, evo vi dobri. A ja svima poselamnjivam. Kogod želi mene čuti, vidjeti. Od mene im salam svima, ali ja im želim o srcu. O srcu zdravlja i života, ali da boda živjeli veliko godina ako ja. A zdravi bili kujo. Amin, Nano. Mogli kopat kujo. Amin, Nano. Mogli kopat. Ja ću tebe, Nano, pitati još jednom. Svima li mi tebi jednom doći kad bude dan? Pošto mi nismo snimili Orahovicu. Ja. Jednom kad bude dan da ti mora, dođemo. Mora. U toku dana, pa da opet malo popričam. Moram. Imala bi se vega. Mora. Nisam vas puno zahmetila, Nano. Ma kako? Moga mi spričamo već sati. Ovo nije ništa bolan. Onaj ti. Kad ja kako... Moje znanje. To je interesantno. To je interesantno. Boga mi si, Nano, posebno. Nisam nikad upoznala osobu sličnu tebi. Jedinstvena si. Boga mi. Dobro su oni primijetili. Ti si, bome, posebna. Posebno. Posebna si skroz. Jesam onaj, zato što volim iskrenost. Ne volim trač. Ne volim niko klevetat. Ne volim, volim. Oni ko mi zlo misli, ja mu ne mogu pomisliti zlo. Tako. Ne mogu. Da Bog dao, svakom Bog dao zdravlje života. I drago mi je čut kad
kad ko fino živi, u nas evo voda ima dosta i ako se vjeruješ. Da je u Orahovci mnogo narodo, kad je telo umrti, zaiskalo od mene neku hranu. Zatražilo moju hranu neku. Jedna žena bolesna daje meni hajrino privare slatki. A to su te privare slatki od kukuruznog brašna. To se na masnoći malo proprži i metne se malo slatka i napravi se to, zamiši, to se sve u mrvice stvori. Možda neko staro jelo. Ja, pa staninska ta rana. I ta žena, eto ja bi imala volju hojrano. Ošla u bolnicu buna. Došla iz bolnice i pojela moje one privare. Bolesna žena bila. E neke, drago joj, drago kad je pojela onaj privar, što sam joj odnila. I umrla je brzo, zato, ali na smrtnoj postelji. Tražila to. I nije samo ona, dosta tog naroda, dosta. Ajto, mi ćemo za kraj da poselamimo ovaj narod koji voli tebe, Nano Hajro, koji voli Boga mi i mene, ovaj dobri narod da poselamimo. Ovi dobri, jeste. I da im kažemo, gledat ćemo se opet. Ako Bog, ako budemo zdravi i živi. Ako Bog, da. A i oni ko me i ne voli, ja volim svakog. Ja ne mislim zlo. Mm-hmm. Jer ima oni Bog koji on ispravljao. Ako ti ne valjaš, ima Bog će ispraviti. A ja ću biti na pravom putu. Onako kako je s Božje strane ja trebam da budem i bit ću. Kako sam dojako bila, bit ću i odjako. Neka narod prije. I odmah ne treba se bojati. Kad si na putu istine, nemaš se čega bojati. Kad sam na putu istine. Jer ja što kažem danas, kažem i sutra. Ja sam ovo sad sve izjavila, ovo je sve istinita priča. A evo, mi ćemo objaviti, tako to su tvoje riječi, imaš pravo na svoje riječi i ti na svoju verziju priče, jer su svakakve priče išle svugdje po svijetu. Evo, sad su čuli i tvoju, nek znaju kako je, šta je. Meni je drago. Eto, drago mi je ovo što ste vi snimili. I neka narod čune moju izjavu. Naravno. Stvarno onu pravilnu izjavu. Imaš pravo da kažeš i ti svoje. Jer je lijepa naroda bilo. Yes. Ja kad sam trebala naći, ko je to nadala sam naći, vjeruj da mi je narod slao pare, pa poklone, pa dolazio, pa meni je toliko taj narod ostao drag, čovječe Boži. Pa sam ja danas loše pomisliti o me narodu, ne mogu. Ne mogu da Boga ima Allah dao što god želi na svijetu. Amin, Nano, svakom dobro pa i nama. Svakom dobro. Amin. A vi nešto do kapu ne popijete. Hajde, evo, sad ćemo popiti. Onako moramo za srebrnik. Hajde, može, Nano, nismo pili čitav dan. Nećeš ti. Boga mi. Da, Lenke, ne popijeta nikud. Može, Boga mi. Evo, ja ću poselam naše gledalce i zahvalit se na paži. Napokon sam uspjela da nam snimim ili da vam donesem i Naninu verziju priče i da ja je lično upoznam, da saznamo kakav je Nanin život bio i ako Bog da mi ćemo ponoviti njoj posjetu s obzirom da je noć pala već tu, mi nismo uspjeli ništa vani snimiti, ni malo ni Orahovice, ni Nani Navli, a ja vjerujem da ste se svega toga zaželjeli. Ali evo, ako Bog da nekada u što bližoj budućnosti očekujte i još pokoji nastavak. Ja se nadam samo da Nanu, a i nas zdravlje posluži. Mi vam želimo svako dobro i zahvaljujem vam se što ste uz naš program i što pratite emisiju Priče iz Bosne sa Dijanom. Svako dobro.